Autoput sa pratećom infrastrukturom na južnom kraku koridora 10 biće završen za godinu dana, najavio je premijer Vučić tokom obilaska radova na delu puta od Caričine doline do Vladičinog Hana. Kako je naveo premijer Vučić, radovi na deonici ispod mesta Predejane dugoj 6,7 km sa još 1800 metara tunela Manajle su najteži i najkomplikovaniji. Predsjednik vlade je rekao da ljudi u našoj zemlji čekaju na ovakvu putnu infrastrukturu od Drugog svjetskog rata, da će država uraditi sve da se završe deonici prema Makedoniji, Grčkoj i Bugarskoj, mada je malo zabrinut za deonicu od sela Levosoje do Srpske kuće kod Preševa. Nalazimo se na najkomplikovanijoj deonici južnog kraka koridora 10. Ovdje imamo 6,7 km plus 1800 metara najdužeg tunela Manajle i probijen je 12. od 12 tunela koje smo počeli pre 3 godine da radimo, i samo ovih 6,7 plus tunel Manajle koštaju državu Srbiju 81 milion evra. Da bi ljudi imali u vidu, to je dakle prosječno 10 miliona evra po kvadratnom kilometru autoputa, jer ovdje je najteži teren. Vidite ovdje mrtvice 1, mrtvice 2, tu čak pitanje šta je sve projektom bilo predviđeno, šta nije, ali na najlepši način su ove kosine urađene i mi smo zahvalni. Taj posao dobro obavili i koridori i ministarstvo, i posebno smo zahvalni kompaniji iz Republike Srpske koja ovaj deo radi, jer nisu pravili, mislim, nikakve probleme zbog potrebe. Pa ti, Zorana, znaš imena kompanija, to je... Dakle, i to su dobro obavili, zaista sam, iako je kiša, kao što vidite, i nasmejan i ponosan kako to izgleda, i izgleda veličanstveno. I tek kada dođete na ovakvo mesto možete da vidite koliko nam je Srbija lepo i koliko je cela Grdelica lepa. Ovo smo čekali, ovo su naši ljudi čekali, boga mi, od svakako od Drugog svjetskog rata, a možda i pre toga, ali nema nikakve sumnje, više od 70 godina, i za manje od godinu dana sve ovo će da bude otvoreno i bit će kao da je od uvek postojalo. Veliki rezultat, veliki rad, sve isplaćujemo na vreme kao država Srbija, ne kasnimo, to je od posebnog značaja, i hoću i vama, novinarima i svim drugim ljudima, da čestitamo. Kao što vidite, ljudi danas rade, ovi ljudi jesu vredni, oni su uzeli ovu našu, mislim, i šabačku kompaniju za podizvođača da rade sa njima, da. Tako da, dobro je, oni to dobro rade, ostalo nam je još Kinezi da urade onaj 13. tunel, ako se ne varam, i mi smo sa tunelima kao sa najtežim objektima ovdje završili sve. Prosto za ceo ovaj kraj će to mnogo da znači. Vidjet ćete danas, otvarat ćemo neke nove fabrike, neke nove pogone. Kada imate autoput, onda je neuporedivo lakše da dovedete investitora, i mi ćemo sa tim poslom, čini mi se, da nastavimo. A neću da govorim šta to znači za turizam, koliko će da približi i Vlasinsko jezero, i Vranjsku banju, i Bujanovačku banju, i ako hoćete i gradove, i Vranje, i mnoga druga mesta, dakle, na samom jugu Srbije. Mislim da je to velika i važna stvar, i čestitam radnicima, da se zahvalim svim inženjerima, svim radnicima. Velika, velika stvar za Srbiju, a koliko je lep jug Srbije, čini mi se da s ovog mesta najbolje možete da vidite. Ministarka saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Zorana Mihajlović kazala je tom prilikom da izgradnja putne infrastrukture važna ne samo za BDP, već i za dovođenje investitora. Završavamo koridor 10, radimo na koridoru 11, kao što znate. Ovo je važno, naravno, ne samo za jugoistok Srbije, važno je za ceo region. Počinjemo i nove projekte. Trenutna vrednost projekata koji se sada rade u infrastrukturi, u transportu, 4 milijarde evra, potencijalni projekti također blizu 4 milijarde evra. Nadamo se da ćemo u Rigi potpisati ugovor o finansiranju za Surčin-Obrenovac također, za obilaznicu sekciju B, i verujemo i nadamo se da ćemo potpisati komercijalni ugovor za prugu Beograd-Budimpešta za jedan deo. Dakle, radimo mnogo. Ono zašto su važni infrastrukturni projekti jesu upravo za zapošljavanje ljudi, za to da podignemo praktično naš privredni rast, i verujem da sve ovo što je premijer već najavljivao o našem privrednom rastu, sigurno je bar jedan deo će biti deo
koji dolazi upravo iz infrastrukture. Jedna dobra vest nije vezana za autoput, ali je vezana za aerodrom Niš. U ponedeljak sleće prvi avion Istanbul-Beograd, Turkish Carga, dakle sa 1000 tona karga, ići će jednom nedeljno, dakle Istanbul-Niš, Niš-Istanbul, i nadamo se da će to biti mogućnost za naše srpske kompanije da mogu zaista od tih 1000 tona nešto da izvezu. Premijer Aleksandar Vučić sa predstavnicima vlade Srbije obišao je i centar Vranja i razgovarao sa građanima. Nakon toga je posjetio i gradsku upravu i razgovarao sa gradonačelnikom dr. Slobodanom Milenkovićem. Sastanku su prisustvovali Goran Knežević, ministar privrede, državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, narodni poslanik Slaviša Bulatović i načelnik Pčinjskog okruga Srećko Pejković. Premijer je zatim obišao proizvodne hale vranjske porodične kompanije Alfa Plam i upoznao se sa proizvodnim procesima uz konstataciju da Srbije ne bi bilo kraja da je više ovakvih kompanija u našoj zemlji. On je izrazio nadu da će se vlasnik kompanije Miroljub Aleksić i njegov sin Stefan pronaći još u nekoj oblasti privrede, a država je spremna da uz ozbiljan novac za ulaganje takve objekte prepusti njima na upravljanje. Veoma sam ponosan, iskreno veoma ponosan što smo došli kod jednog od najvećih i najznačajnijih srpskih poslovnih ljudi i ovde u Alfa Plam i koji se stalno širi, i kao što vidite, ovo je potpuno novi objekat, potpuno nova hala sa najmodernijim mašinama. Videli ste ljude koji vredno rade i njihove peći na peleti, njihovi šporeti su apsolutno odličnog kvaliteta, imaju sve veću i bolju prođu na tržištu. Danas sličnu fabriku radimo u Surdulici, i oni stalno uvećavaju svoje kapacitete i to rade na skroman i mudar način. Istovremeno želimo da pomognemo da mogu da uvećaju i svoj posao i da poboljšaju ponudu i u Aranđelovcu turističku, u konditoraju, ja mislim da ste već šampioni u Srbiji, u ambalaži takođe. Nadamo se da će posle Zlatibora i u Vrnjačku Banju i u Vrnjačkoj Banji želite da se takmiče i konkurišu za određene hotelske kapacitete. Dakle, ja sam njima dvojice zahvalan, a Stefan je najbolji primer kako od oca možete da naučite i dođe iz Beograda pa po tri dana provede nedeljno ovde u Vranju i boga mi po dve smene, i kada bismo imali više takvih porodičnih kompanija koje bi bile ovako uspešne, Srbiji ne bi bilo kraja. Ono malo što Srbija može da pomogne, to će da učini. Meni je Aleksić za jednu stvar zahvalio, nećete verovati, nisu ni pare, ni ne znam kakva podrška, već to što razvijamo dobre odnose sa Albanijom, to što razvijamo dobre odnose sa okruženjem, njima raste prodaja u Albaniji, tek će da raste i bit će još snažniji i još jači, zapošljavaće više ljudi. Videli ste da sam razgovarao sa radnicima ovde, srećni su, jedan od radnika, onaj krupni, što sam se najduže zadržao, on je vikao samo da se radi, samo da se radi. Ljudi, danas je nedelja, 11 sati. Niko nije ružnu ili lošu reč rekao, niko nije kukao. Plate su gotovo dvostruko veće od onih minimalnih ili malo više od toga čak. Radnici zadovoljni, rade, ne pitaju da li je subota, nedelja. Imaju posao i videli ste ih da su svi nasmejani. Nikakav problem nisu imali. I ja sam srećan i ja sam nasmejan. I nadam se da će posle Surdulice, jer je Aleksić odavde, da će još nešto u Vranju da se pronađe. Mi smo spremni da pomognemo oko drugih banjskih kapaciteta i u Vranjskoj Banji i u Bujanovačkoj, da država ozbiljan novac uloži, a da vi preuzmete, jer mi ne možemo da rukovodimo, ne umemo to kao država, da time upravljate. Mislim da bi to bila velika stvar za građane Pčinjskog okruga. Čestitam i vama i Stefani. Alfa, da kažem, dobila većinskog vlasnika i za 4 godine je napravljen ogroman pomak. Firma je investirala do sada preko 30
miliona eura. Izgrađeno oko 25.000 kvadratnih metara novog prostora. Aktivirani su i pogoni Koštane preko puta koji smo kupili sve vremeno u stečaju. A ove nove hale i nove mašine, to imate prilike i imat ćete još prilike u obilasku fabrike da vidite šta je urađeno. Alfa Plam je jedan od pet, možda treći najveći proizvođač grejnih tela u Evropi, to jest na svetu, a broj jedan danas proizvođač u Evropi pećina drva. Držimo 18% nemačkog tržišta i imamo jednu ekspanzističku politiku koja svake godine ima uvećanje od 15 do 20%, kako u obimu, tako i u finansijskom delu. To je samo dokaz da i naši privrednici mogu da rade uspešno, organizovano, ukoliko primenjuju svetske normative, organizaciju i ukoliko se pridržavaju radne discipline i imaju taj radni mentalitet. Prošle godine smo napravili aukciju jedne italijanske firme, dosta u tišini, Kalux, jedno od najmodernijih italijanskih fabrika, kupivši kompletan know-how sa 70 proizvoda i taj kompletan know-how i sve te proizvode smo preneli kod nas i imate priliku i njih da vidite u showroomu ili na montažnim trakama. To je jedinstveni primjer da je neko iz Srbije kupio neki takav brend i ceo kompletan preneo ovde. Zašto smo to uradili? Zato što je Alfa u znanju i u dizajnu zaostajala, i to dosta, za svetom. I uz intenzivan razvoj koji je bio kod nas, stvarno intenzivan, i mogu se zahvalim i inženjerima i radnicima, prvenstveno i menadžmentu, mi jesmo napravili veliki pomak, ali je gap bio jedno 15 do 20 godina u elektronskom delu, komandovanje tim grejnim telima putem softvera iz daljine, soft toucha. I ovim smo napravili dodatan jedan stimulans nama i ušli u igru sa najvećima. Nadamo se da ćemo vrlo brzo biti među prvih tri i da ćemo žuriti da budemo jedni od najboljih proizvođača, ne samo u regionu, jer Alfa je pojam u regionu prodaje. Na Kosovu držimo 80% prodaje, u Bosni 60%, u Hrvatskoj isto veliki procenat, u Sloveniji i ex-Jugoslavije. Već mi izvozimo svuda po sada zapadnoj Evropi, izvozimo čak i značajno i u Čile. I puno puta nemamo dovoljno bojlera unutrašnjih delova tela, jer kooperanti pomalo zateje. I zato ćemo zajedno sa Vladom Republike Srbije da napravimo novi pogon, već smo počeli da ga radimo, od 8000 kvadrata u Surdulici, u roku od 6 meseci, opremu smo već kupili, gde ćemo uposliti novih 215 ljudi. A inače, za ovih 4 godine ovde je posao našlo novih 400 ljudi. Hvala. Stefane, kaži gde se nalazi. Stefane, da pitamo, šta si objašnjava premijeru da ste šetali? Pa prolazili smo zajedno kroz procese. Prvo, želeo bih da kažem, veliko je zadovoljstvo imati čast da ugostite instituciju predsjednika vlade, a gospodin Vučić kao ličnost je vrlo zainteresovan za te procese, pa o tome smo i pričali usput. Ovo što smo do sad prošli je manji deo fabrike i proizvodnje, a sad ćemo nastaviti dalje pa ćemo onda još pričati. Građani na periferiji grada moći će da žive poput svih ljudi u svetskim metropolama, jer će izgradnjom kolektora otpadnih voda i fabrike za prečišćavanje vode konačno rešiti svoje komunalne i probleme u vodosnabdevanju, rekao je Vučić tokom obilaska radova na izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u selu Ćukovac. On je tom prilikom najavio otvaranje nove fabrike u Vranju, koja će otvoriti oko 500 radnih mesta, a obećao i pomoć nekadašnjim vranjskim gigantima. Dragi prijatelji, da se zahvalim ja vama na gostoprimstvu i uvek je najtoplija dobrodošlica u Vranju, u Pčinjskom okrugu, ovde na jugu Srbije, i posebno sam srećen kada se ovde nalazim. I hoću samo da kažem šta je to što danas radimo. I ne samo danas, već šta je to što ćemo da radimo u mesecima i godinama pred nama. Dakle, hoću se zahvalim našim nemačkim partnerima, hoću se zahvalim KfW-u, kako mi to kažemo, ili KfW, kako hoćete, koji su nam finansijska sredstva isporučili pod najpovoljnijim uslovima, ali naravno vlada Srbije je ta koja 95% projekta
finansira i radimo nekoliko važnih stvari za građane Vranja i okoline. Ovde se nalazimo negde na tromeđi, na raskršću, tri važna projekta. Jedno je autoput, drugo je železnica Vranje, Banja Ristovac, treće je ova komunalna petlja, petlja vodosnabdevanja i kanalizacione mreže na kojoj se danas nalazimo. Da ja to prevedem na jezik običnog čoveka, to znači da će za 15 meseci, nešto za 15 meseci, nešto za 2 godine najkasnije, da ćemo imati najbolji mogući kolektor, ali da ćemo da imamo i fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i više vam neće ići, ako to tako mogu da nazovem, svo smeće i đubre u Južnu Moravu, već se investitor obavezao da obezbedi, izvođač se obavezao da lično odgovara da po standardima Evropske unije svaka voda koja izađe mora da bude čista u Južnoj Moravi i više nikad se neće dozvoliti da Južna Morava bude prljava i zagađena kao što je bila do sad. A neću da govorim da će ovi ljudi koji žive ovde u prigradskom području Vranja konačno imati pravu kanalizaciju, imaće pravu fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i moći će da žive onako kako žive ljudi u svim najuređenijim gradovima Evrope i sveta. Ono što je naš posao za Vranje, doći će još jedna fabrika pre kraja nove godine, očekujemo 400 radnih mesta, 400 do 500 radnih mesta. Polako rešavamo probleme i Simpo od potpunog propadanja može da funkcioniše, Jumko i za Jumko nastavljamo i da se borimo i za radnike. Videli ste danas i podržavat ćemo Alfa Plam Aleksićevog da i u buduće zauzima još veći prostor i da uzima još više radnika. Polako ćemo Vranje da podižemo na noge, da bude onakav gigant kakav je bio u neka starija vremena. Naravno, za sve je potrebno vreme. Ono čime nisam srećan, to je šta je za ostatak u vranjskoj kasi i šta su problemi sa kojima su se ovi ljudi suočili sada, ali verujem da će uspeti uz pomoć i podršku vlade Srbije da to reše. Mi smo rekli 50 miliona da ćemo da damo za centar Vranja, oni su rekli od toga će 20 miliona da ide za pozorište u Vranju, ovih 30 miliona neka upotrebe kako hoće. Time smo im i negde 12-13% deficita pokrili, morat će rashodnu stranu da smanjuju, ali ćemo mi da vidimo da pomognemo još više kako bi što pre mogli da stanu na zdrave noge i kako bi Vranjanci mogli da osete da zaista polako, ali sigurno pristižu one koji su ispred njih i da postaju i da više nisu poslednja rupa na svirali kao što je to uvek bio slučaj i u bivšoj Jugoslaviji i u našoj Srbiji. Hoću da svi vi ovde u Vranju i svi ljudi u Vranjskoj Banji i u čitavom Pčinjskom okrugu znate i da vidite da država Srbija hoće da ulaže što je moguće više, da pomaže što je moguće više i da hoće da sačuva građane na ovim prostorima. Hoćemo da ljudi ovde žive i da budu zadovoljni svojim životima. Ovde žive dobri ljudi, vredni, marljivi, pošteni ljudi. Hoću da ti ljudi to osete na svakom mestu. I mi ćemo uložiti još više energije. Ja mislim da sam predsednik vlade koji je najviše puta bio u Vranju u istoriji Srbije. Mislim da to nastavim i mislim da još pre nove godine dođem bar na još jedno otvaranje fabrike, jer to otvaranje fabrike nije samo zapošljavanje za 300, 400 ili 500 ljudi i toliko porodica može lakše da živi. Nije samo to. Od dela prihoda, od poreza i doprinosa finansira se gradska kasa. Oni će više novca da imaju za komunalne prihode. Zadovoljan sam što je vodovod vraćao sve kamate koje je morao do sada da plaća, ali naravno da je naše ministarstvo, da je vlada preuzela na sebe, jer ovo su ogromni novci, 15 miliona evra, ako se ne varam, budžet godišnji Vranja, je li tako? Je li tako, Boga mi? 1.900.000.000, tamo dođe 16 miliona je taman budžet Vranja. Dobro. Zato smo to mi preuzeli i to ćemo nastaviti da radimo. Vama beskrajno hvala. Ovo je ono što Vranje približava razvijenim evropskim gradovima. Hvala još jedan put našim nemačkim prijateljima. Uvek su dobrodošli, a mi uvek želimo, hoćemo i možemo sa njima najbolju moguću saradnju. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje, da ova dečica ovde imaju budućnost i uveren sam da će, ja znam da mi nismo nikada zadovoljni, ali sam uveren
da ćete sami sa sobom kada sednete u četiri zida moći da kažete da vidite drugačiju i bolju budućnost i za jug Srbije, i za Vranje, i za vašu decu. Živelo Vranje, živela Srbija. Sve najbolje vam želim. How do you feel here? Moj taj, to su mi davali kad smo za železaru dogovarali u Kini, onda su mi dali da pijem. I najbolji smo dogovor uz Moj taj napravili. Predsjednik vlade je u sklopu svog obilaska Pčinskom okrugu obišao i Vransku banju. Vučić je najavio da će veliki nedovršeni hotel u centru ove gradske opštine od sljedeće nedelje biti briga PIO fonda i da će država pomoći u domenu prolaska investitora za napuštenu zgradu hotela koji zauzima 11.000 metra kvadratnih. Osim tog objekta, država će pomoći i u proširenju kapaciteta specijalne bolnice i hotela Železničar. Hoću da vam se zahvalim i da kažem samo nekoliko rečenica. Meni su govorili Rasim i Aleksandre za ovo što je PIO fond počeo da gradi još 77. godine i koliko god su mi govorili dok lično uživo nisam video, prosto nisam mogao da verujem. Prostor od prostorija 11.000 kvadrata prazna i da stoji tako od 77. ili 78. godine i da niko u državi 40 godina nije po tom pitanju ništa preduzeo. Moram da priznam da ne razumem i ni jednu ružnu, tešku reč neću da kažem, samo ne razumem. Ne razumem zato što evo ja ću danas da vam kažem jednu stvar, od sledeće nedelje to mesto bit će briga vlade Srbije, prebacit ćemo sa PIO fonda. Vlada Srbije tražit će investitora, onoga koji hoće da uloži, i prvi razgovor koji ću da obavim i da molim, to je sa našim turskim prijateljima, Vladičin Han stiže već za nekoliko minuta, turski ambasador, hoću sa njim i sa drugim turskim investitorima razgovaramo, jer ono je nemoguće, Gorane, ne može bez 10-12 miliona evra. Bez 10-12 miliona evra teško da može da se napravi, a da to bude dobro i da privlači turiste ovde u Vranjsku banju i verujem da ćemo uspeti. Radimo takođe ovde specijalna bolnica, koja je ponos. Specijalna bolnica koja je ponos naših kraljevskih dinastija, specijalna bolnica koja ne može da reši vlasničke probleme i sad su se ovi ljudi uhvatili u koštac sa tim i sa Železničarom, da li je Žel turist ili kako i na koji način. Pokušat ćemo to da objedinimo i to će se najbrže videti rezultate. Ovo je prvo što smo rekli, postavili smo visok cilj, težak cilj, i ako ga napravimo to je čudesan rezultat, ali ovaj deo ovde, dakle Železničar, specijalna bolnica, uspjećemo da je proširimo, da napravimo još bolje kapacitete i da privučemo još veći broj ljudi koji hoće da dođu u Vranjsku banju. Mogu ja i bez tog mikrofona, mogu ja i da vičem, nije problem. Šta da radim, ceo dan gledam ljude ko da doručkovali nisu. Da gledam, svi su, joj, nedelja je pre podne, popodne, a svaki dan im je nedelja. Govorim onim rukovodiocima što stoje i gledaju. Ljudi u Srbiji ne znaju da ovde imamo vodu na izvoru i samo što mi ne dođe da zaplačem kad sam malo pre pipnom, provukao sam ruku na brzinu, hteli su da mi ispeku ili obare u jaje, za 3 minuta kažu da se obare u toj vodi. Dakle, 116 stepeni ljudi na izvoru. 116 stepeni nama odlazi. Nije lako u svetu naći takvu vodu. I to nam je i za neurološka oboljenja, posttraumatske, za kožna oboljenja, reumatska oboljenja, dakle, za sve to idealna voda, teško je bolju pronaći. I ta voda nam samo curi, svakog sekunda nam desetine i desetine litara iscuri, potpuno neiskorišćene. To će biti nešto što ćemo da damo
dati potencijalnom investitoru na korišćenje, da bi mogli ljudi ovde da pruže najpovoljniju moguću uslugu i da zaista možete da se ponosite u Vranjskoj Banji. To će da znači posao za ljude u Vranjskoj Banji, to će da znači da manje napuštate Vranjsku Banju, da možete ovde da ostajete i da živite i da radite i da živite i da radite bolje. I ne zaboravite da time opština dobija ogromne prihode od kojih će moći da uredi bukvalno svaki pedalj Vranjske Banje, od kojih će moći da napravi komunalnu infrastrukturu gde se dostupno bolju. I hteo sam samo da vam kažem da ljudi u Vranjskoj Banji treba da znaju, jednako kao u Vranju, jednako kao u Hanu, Surdulici, svakom drugom delu ovde na jugu Srbije, da ćemo da brinemo o ovom delu naše zemlje, da ću da obilazim Pčinjski okrug češće nego što su svi ostali od 45. pa na ovamo, zato što neću da dozvolim da zato što i vama hoću da se zahvalim i na poverenju i na strpljenju i na trpeljivosti. Polako će nam sad rasti ponovo penzije, plate i sve drugo, jer smo kasu našu državnu sredili. Danas imamo više novca za investiranje, ali to bez vas, ni ja, ni moji prijatelji iz vlade, ništa ne bismo mogli da uradimo. Hvala vama na poverenju i strpljenju. Radit ćemo teško, radit ćemo napadno, a vi ćete biti, ja neću mnogo da vam obećam, ali ćete videti rezultate i uveren sam da ćete bar malo biti zadovoljniji i uvereniji u sigurnost budućnosti za vašu decu. Sve najbolje vam želim. Živela Vranjska Banja! Gospodine ministre, policijski službenici policijske stanice u Bujanovcu se nalaze na izvršenju redovnih poslova i zadataka. Stanje bezbednosti na području policijske stanice je dobro. Raportira načelnik policijske stanice Goran Savić. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović posetio je Bujanovac, gde je razgovarao sa predstavnicima policijske uprave iz Vranja i policijske stanice u Bujanovcu, kao i sa predstavnicima lokalne samouprave. Teme su bile bezbednost građana na ovom području, veći stepen poverenja u policiju i migrantska kriza. Nakon toga ministar Stefanović je dao izjavu za predstavnike medija. Drago mi je da sam imao priliku da razgovaram danas u Bujanovcu sa predstavnicima policijske uprave za Vranje i naravno policijske stanice Bujanovac, ali i sa predstavnicima lokalne samouprave i razgovarali smo o dosta važnih pitanja koje se tiču bezbednosti građana, šta je to što možemo da zajedno radimo na povećanju bezbednosti, šta je to što možemo da uradimo da se ljudi osjećaju bolje, ali ono što je meni veoma važno kao ministru unutrašnjih poslova, da imaju veće poverenje u policiju. I to je proces koji ne može da se uradi za jednu noć, ali mora da se počne i mora da se uloži više energije, mora da se uloži više truda, da bi ljudi u jednoj multietničkoj sredini potpuno jednako imali poverenje i u policiju, ali i u jedni i u drugi. I naravno da to nije uvek lako i mnogo je lakše to izgovoriti nego uraditi, ali smo spremni da kao Ministarstvo unutrašnjih poslova sarađujemo i sa lokalnom samoupravom i sa drugim institucijama da do takvog povećanja poverenja dođe. Neka se ono svake godine povećava za malo, imat ćemo za nekoliko godina značajno veće poverenje. Ja želim da građani imaju takvu vrstu hrabrosti i imaju takvu vrstu želje da dođu u policiju, da prijave, ako imaju nešto prijave kao krivično delo, znajući da će policija po tome da postupa. Razgovarali smo o seriji razbojničkih provala koje smo imali u jednom od naselja ovde i razgovarali smo o konkretnim merama koje možemo zajedno da preduzmemo, ali sam insistirao na tome da policija zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave ode u to naselje, da razgovara sa građanima, da im pruži obaveštenja šta je do sada urađeno, šta je od tih krađa rasvetljeno i šta će se raditi u narednom periodu da do takvih stvari ne bi dolazilo, odnosno da bi dolazilo do takvih stvari što manje. Veoma nam je važno da ljudi vide da se radi, dakle da se na krivičnim delima, na prekršajnim delima radi, da policija obavlja svoj posao, da ne sedi i nije besposlena, već upravo da hoćemo da pokažemo da nam je jednako važno da zaštitimo svakog građanina ove i svake druge opštine. Naravno da smo razgovarali o tome da je mnogo bolje za policiju da poboljšava etničku strukturu policije u smislu da je usaglašava sa procentom, da kažem,
kakav postoji u svakoj od opština, jer je to dobro i za policiju, bolje se onda razumemo i nekako mi se čini da onda građani stiču više poverenja, ali naravno da to jeste dvosmeran put gde i ljudi koji obavljaju taj posao moraju biti iskreno posvećeni želje da rade u policiji, da poštuju sve zakone Republike Srbije i da žele da ne gledaju građane po tome da li su ove ili one nacionalnosti, već da li su ispravni, čestiti, da li poštuju zakone ove zemlje ili ne. I naravno da je još jedno od složenih pitanja koje ovde postoje pitanje migrantske krize. Ova opština i policija koja radi ovde su imali veliki izazov i da kažem veliki broj ljudi je prošao ovuda. To je sve urađeno veoma dobro, mislim da su pokazali izuzetno visoku spremnost da, da kažem, ove ljude na miran način propuste kroz našu zemlju, da se pobrinu za njih, ali naravno da obezbedimo da u tom periodu sigurnost i bezbednost građana nije narušena. Veoma mi je važno, još jednom kažem, da mislim da postoji više razumevanja sada, postoji više komunikacije i dobro je da opština, građani, policija i sve druge institucije uvek moraju da budu u dobroj komunikaciji, budu u dobroj saradnji, da bi kroz tu komunikaciju mogli da rešavamo probleme. Od guranja pod tepih problema nema ništa, uvek je dobro izneti ih, a posao policije je da bude u svoje narod, da bude u svoje građane. Nas ne interesuje koje kakve nacionalnosti, nas interesuje da li ste kriminalac ili pošten i ispravan čovjek i na osnovu toga se ponašamo. Što se tiče stanja u, da kažem, opštini bezbednosti, ono je bolje, nema, da kažem, imamo smanjenje broja izvršenja krivičnih dela, imamo, da kažem, bolja nam je situacija i u bezbednosti saobraćaja i u izvršenju krivičnih dela i prekršajnih u oblasti javnog reda i mira. I sva teška krivična dela, imamo smo 4 teška krivična dela, sva 4 su rasvetljena, tako da mogu da pohvalim rad policije i da kažem da je rad policije u ovih, da kažem, godinu dana bio uspešan. Ali to naravno ne znači da treba budemo zadovoljni, to znači da samo treba da pojačamo i da idemo istim pravcem, da radimo dobro, da se pobrinemo da nam se svako dete koje krene danas u školu iz te škole vrati živo i zdravo, da ne strada u saobraćaju ili da mu neko ne ponudi drogu. Razgovarali smo naravno i u unapređenju tehničkih kapaciteta, da povećamo i broj kamera i tu očekujemo i pomoć opštine u narednom periodu i broj kamera koje će nadzirati saobraćajnu situaciju, ali naravno povećati ukupnu bezbednost građana i, da kažem, ako bude sredstava i naravno u opremanju policije, jer nam je važno da je policajci budu zadovoljni svojim uslovima rata. Izvolite ako imate neko pitanje. Imam ja pitanje. U toku noći je podgorička televizija Pink M objavila da je pokušana, odnosno locirana kriminalna grupa koja je pokušala da unese oružje ili destabilizuje Crnu Goru zbog uoči izbora, odnosno na dan izbora, i da je predvodi bivši šef žandarmerije Dikić. Da li imate informacije i šta znate o tome? Ja sam vidio iz medija tu informaciju. Očekujem neku vrstu zvanične informacije od, ako je to tačno, dakle od policije Crne Gore ili da kažem da se tužilaštvo Crne Gore oglasi u tom pitanju. Do tada ne mogu da komentarišem, pošto zaista ne znam, osim toga što smo videli u medijima, nemam nikakvu informaciju, niti bilo šta više od toga. Da je učestvovala srpska policija, ne znam. Ne, policija sigurno nije učestvovala, dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova ne učestvuje u izvršenju bilo kakvih tih dela. Ako je neki državljanin Republike Srbije i učestvovao, očekujem informaciju o tome, pa ćemo da vidimo šta je tu zaista tačno, ali potpuno sigurno da policija nije učestvovala ni na koji način to. Hvala lepo. To je to? Može jedno pitanje. Izvolite. Specifičnost naših regiona je takav da ovde, naročito ova emigrantska ruta, onda pogranične zone, i dalje ima daleko veća prisutnost raznih bezbednostnih snaga u odnosu na unutrašnjost Srbije. Ovde meštani i dalje misli da je to zbog nacionalne strukture, zbog tih problema što su posledice naše neke iz prošlosti, a dok političari lokalni ovde i dalje to plasiraju u javnosti da je to zbog neke diskriminacije prema zajednici. Šta vaša služba ili Ministarstvo unutrašnjih poslova radi na tome da u komunikaciji sa javnošću preko vaših predstavnika ovde da to balansira malo, da se objasni zajednici da je zbog specifičnosti, zbog emigranata, zbog granica, da je to možda i normalno toliko prisutnost razni uniforma, žandarmerije, vojske, policije itd. Mislim da tu treba vaši radnici da budu u bližoj komunikaciji sa meštanima, da se objasni da to nije zbog toga što je mešovita sredina, što žive Albanci, nego je to neka normalna
aktivnost vaše službe? Apsolutno pravo pitanje i hvala vam na tome. Potpuno se slažem, jedan deo sastanka smo posvetili upravo tome, kažem, ja ne želim da samo funkcioneri razgovaraju sa funkcionerima. Mene ne interesuje da samo načelnici pričaju sa ljudima iz lokalne samouprave koji su rukovodstvo opštine, oni sa šefovima u mesnim zajednicama, ja hoću da se razgovara s građanima. Meni je važno da građanin, i uopšte mi nije važno koje nacionalnosti, da li je on Srbin, Albanac ili Rom ili bilo koje druge nacionalnosti. Važno mi je da ti ljudi u komunikaciji sa policijom dobiju pravu, iskrenu informaciju direktno od policije. I mi smo evo imali u prethodnih nekoliko dana i povlačenje jednog dela žandarmerije iz ovog dela Srbije. Dakle, mi želimo da postoji onoliko policajaca koliko je dovoljno da rešava upravo ovo što ste vi rekli, da rešava pitanja bezbednosti. Ovde čak smo razgovarali sa ljudima, evo bio ovde načelnik uprave, razgovarali smo o strukturi, dakle da poboljšavamo, u smislu da pojačavamo, povećamo broj pripadnika policije iz redova albanskog stanovništva i to ćemo raditi u narednom periodu, ali isto tako imamo izazove koji su takvi da, evo, i načelnik se slaže da možda i nemamo dovoljno policajaca koji mogu da reše sve to što treba da reše. Dakle, pokušavamo da balansiramo i želimo da upravo ljudi shvate da kad imate blizinu administrativne linije, državne granice, kada prolazi 600-700 hiljada ljudi je prošlo migranata ovuda, da bismo imali ljude koji su potpuno sigurni i bezbedni, potrebno je nekada značajnije prisustvo snaga bezbednosti. Kao što kažem, nekad ih povlačimo, nekad relaksiramo neke delove. Dakle, upravo dokaz za to je, ako uzmete poslednjih 5 godina, da prisustvo, da kažem, naših bezbednostnih snaga nije ugrozilo nijednog stanovnika ove opšte. Dakle, ljudi imaju empirijski dokaz da to nije tako. I ja vam to kažem, kao što ste vi rekli, dakle, nema to veze sa etničkom strukturom. Mi imamo, sada bi ljudi koji žive tamo u Zaječaru, u Boru ili, da kažem, tim delovima prema Bugarskoj mogli kažu što je sad ovo ovoliko, a tamo recimo većinsko stanovništvo srpsko. Dakle, nema veze sa tim, sa etničkim sastavom. Prosto tu imamo problem, tu šaljamo ljude koji mogu da problem reše. Ja bih voleo da migrantska kriza se završi, iskreno. Znam da to nije realno, to se neće završiti dok smo mi živi, nažalost. Ali ja bih voleo da se sutra ujutru završi, jer to stvara ogromne troškove za Ministarstvo unutrašnjih poslova i ogroman napor za čitavu republiku. Ali naš zadatak je naravno da vi možete sutra da idete mirno ovim gradom, da niste ugroženi od kriminala, da niste ugroženi od bilo kakve druge vrste problema i policija će biti tu da zaštiti, da kažem, građane ove zemlje. Bez, uopšte, nikad nas neće interesovati ko je ko nacionalnosti. Nama je važno da se ovde živi bolje, kad ljudi budu živjeli bolje, kad bude više radnih mesta, kad bude više ekonomije. Mislim da će se onda okrenuti više privredi. Onda nećemo valjda više pričati o tome ko je ko i da li ima poverenje ili nema, već o tome šta možemo novo da uradimo, koji novi put da izgradimo, koju novu bolnicu da otvorimo i što ne bi ova opština bila i, da kažem, jedan od činioca razvoja u ovom delu Srbije. Hvala. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević posetio je Vranje i razgovarao sa direktorima predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola Pčinjskog okruga. Evo šta je poručio na sastanku i nakon razgovora sa predstavnicima zaposlenih u obrazovanju. Jedno obnavljanje, ne reforma, nego znači one postoje, ali kao sektori koji nisu mnogo zastupljeni u ljudstvu, ni u tehnici, ni u opremi, znači njihovi kapaciteti moraju da se ojačaju, jer oni moraju biti nešto što je spona ka centralnom ministarstvu i mogućnost ne samo kontrole rada, nego i savjetodavnog rada, jer ta mesta moraju dati profesorima i nastavnicima šansu da se i do nekih udaljenih sela i do škola u njima i devastiranih područja sve ove novine koje će se u reformi dešavati krenu paralelno. Znači da ne krene reforma iz Beograda, Niša, iz Novog Sada, da neki periferni delovi budu mimo toga. Tako da je cilj da upravo ojačavanjem inspekcija, da se kontroliše znači rada, ne da bude raznih loših priča i škola i svih tih ustanova, a takođe da znači školske uprave budu upravo servis. One rade iz evaluaciju škola, kao spoljnju evaluaciju, oni su taj neki faktor koji znaju šta ne valja, šta treba pojačati, koga treba obučiti, da li treba to obuka direktora. Po Sloveniji imate škole koje se spremaju za obuke direktora. Ako nas samim tim što je konkurs, on je rođen da bude. Ako ustanova ne radi dobro i to pokažu ocene koje se sprovode u spoljnjem ocenjivanju, onda mora nešto se preduzme, jer tako će ostati.
Tako su te dve poluge jako bitne da bi ministarstvo funkcionisalo. Nakon toga održan je sastanak sa stručnim saradnicima Pčinskog okruga.